Well, hello, hello. Video se još uvijek nije uploadovao. Sinoć je iz nekog razloga opet bio failed. Tako da ga sad ponovo uploadujem. Međutim, moram do Bojana da mu odnesem nešto što mi je dao za snimanje i prekjuče. I hoću da ga natram da mi nacrta obrave i da mi namaže usta onako kao za slikanje. S obzirom da večeras idem na razni koncert u Novi Sad sa mojom Manjom. Pa kao idem malo da imam neki glam, a ostalo sam se sama našminkala. Stiglo mi je nešto što želim da vam pokažem. Dakle, mislim sad već dosta vas zna za ovo. Ali u pitanju je... Tara! Čarape života od Kokija. I one izgledaju ovako. Tako da mi je to stiglo jutros. Da vidim što se dešava sa videom, jer ću dobiti nervislom bukvalno. 28%. Veselo, eto. Moj čitav život se zasniva na tome koji nema u glavi, ima u nogama. Če dođem do dole i shvatim da sam zaboravila fotoaparat. Inače, napolje je 16 stepeni, oj, moram Borisu da vratim stvari, dobro sam se setila. Napolje je 16 stepeni i u meni u kožnoj jakni je normalno, znači nije mi uopšte ni trunku kao hladno. I ovo me podsjeća na jednu novu godinu od pre 10 godina gdje je bilo 13 stepeni za doček. Veselo. Znači, smisala sam taksi. Ako ne budem snimala, dok ga budem gledala da mi uradi obrve, neće moći da me opere, jel da? To je nekako skroz realno. Zapalit će me kao šibicu, će me zapaliti. Ćao! Mislim da ti je dalje zumerano. Nije mi zumerano, ono što se sada dešava jeste jedna velika prevara, jedna velika preljuba i jedna velika... Jedan veliki šok za mene, znači pored temperature koja me je snašla, pored temperature sa kojom sam šminkao osobu koja se nalazi ispred mene, sada sam prisutan i preljubi koju je napravila. Tako da, papire za razvod braka ćeš da dobiješ... U doglednom periodu, znači, posle JMMK, što bi rekla. You're still my favorite. Veljko, sad je ti odjebi. Ja sam samo tu. Jeste, ovako izgledaju preljubnici, dragi prijatelji. Moram samo da vam kažem da ovo nije Veljkova šminka, Veljko šminka mnogo bolje od ovoga što vidite sada. Ovo je Zoranina šminka koja će sada malo Veljko da upgrade-uje i to će da dobije gratis. Prosto zato što smo mi dobri ljudi ovde u šminkirnici moje i zbog toga što... Da ću ući unutra sa kamerom upaljenom da ne bi mogao da me odbiješ da mi nacrtaš obrve, ali dobila sam ovaj full tretman. Nisi ti dobila full treatment, ti si sada pokazala ko si i šta si, devojko. Želiš ti da mi nađeš usta? Ne, ja ne želim uopšte više da te šminkam, ovo je raskid naše veze. Biću tužna. Nemam ja ništa od toga. Šmrc. Ovo je jedna bestidnica. Porstala mas hermosa, kako ide ona pesma iz Rubi? No tiene casina da pero le gusta la vida cara, a mi me gusta reća. Kako je bilo najče se reći kada? Apsolutno! Na moje oči, kako te nije sramot. Na koga vi mislite? Pa šta mislite da će vam se dobro vratiti zbog ovoga? Pa sad! Pa sad! To je tvoja škola, sve. Hoćeš da kažeš da sam ja svoje ime izgradio na tome? Da sam otišla kod... Ne, ja kažem da je Veljko tvoja škola, da sam otišla kod nekog drugog, pa da imamo problem. Ja problem ne bi imao ni ovo drugo da se desi odmah, da znaš. Čak šta više, mislim da bi mi pao kamen sa srca. Pa ja bi. Pošto sam ja dežurni hejter. Apsolutno. Baš sam lepa. Pozdravi Srđana kada budeš otišla kod njega. Hoće, to mi je sljedeća destinacija. Znam. Da ljudi mogu da kažu da se svaki dan šminkaš i peniraš. Tu život nema smisla, nađi muža, rodi dete. Da, a mi smo uvek srećeni i raspoloženi kad nam ti dođeš kao i svako drugi kad nam dođe i naši dani su najveća sreća na svetu. Jer je kod nas... Imam jedno pitanje za tebe. Živ nisam da čujem. Kako ćeš da me našminkaš za moju slavu? Pa ako naše prijateljstvo, saradnja i šminkanje bude opstalo do tada, ako mi se sve...
A šta, čekaj, hoćeš da kažeš da je bilo nekih situacija... Ne, kažem kad je opet sve... S moje strane, gde si ti... još par meseci. Opa, da li mi to imamo neku ekskluzivu? pa ako budem šminkao sa mojim puderom za promenu, mojim korektorima, mojim svim, sa mojim stavom, znači prvo nećeš imati svilene trepavice, idemo na Britanski dvor, pravimo royal wedding, znači imaćeš minimalnu količinu šminke, pa tek posle ponoći ću moći uz onaj duks. Meni ćeš šminkati za moj ako ovako kad... Veljko će jednu stranu, ja ću drugu. Slušaj, ako krene s ovom prirodnjačkom šminkom, znači, ne. E, odmah da se ja lepo ogradim, da mene ljudi ne osuđuju zbog svih... Slušaj, jedna stvar je sigurna, na moj sad bi se neće pucati u jabuku, tako da prirodna šminka ništa. A rumenilo? Nije u najluđim snovima. I hoću usta još veće nego preključe. Čekaj da preživiš ristu, pa ćemo vidjeti za svadbu šta će biti. ubiću se. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije 5 minuta sa Zoranom. Vidimo se kod Srđana. Rani pseta da te ujede. Oh, thank you. Još smo me i nahranili. Viš kako to divno ide. Da, što si gori prema njima, oni su bolji prema tebi. Ali ovo nije šlihtanje, odmah da znaš. Pakao te tek čeka, gospođice. Znači, nova Srđanova lokacija, bolje se da se ubijemo, jer vrtim 6. krug i parkinga. Znam da vas sve ovo nervira, ali to je proteze. Uglavnom, vrtim 6. krug. Dođi mi da odustanem od feniranja danas, jer mi kosa nije baš toliko loša, ali valjalo bi. Danas stvarno nemam sreće sa parkingom, odustala sam trenutno od Srđana i kao krenem do Karea da platim stolice i nema ni parkinga tamo. Onda sam mislila se ponovno prolazim do Srđana, kao možda budem imala više sreće, ali mislim da ću odustati od svega i otići kući. Tako mi krenutno sve deluje. Inače, 3 sata kasnije, 47%, ja mislim da nešto nije okej sa ovim videom, ali stvarno. Znači, u Kareu ima ludilo stvari, ovo gledalo mi je strava, moli! Znači, ovo mi je bukvalno ludilo, ali ja nemam mesta za ovo. Ovo su moje stolice, mislim iste kao moje su upakovane. Takođe su mi ove dve police bukvalno sve. I ova slika. Bar sam nešto uradila. Čak sam odnela i haljinu kod Borisa, s obzirom da mi je gepek bio pun njegove haljine. Moje auto nema mesta ni za šta. Sutra mi Olja dolazi, tako da moram konju na aerodrom ujutru i nema bilo mesta za kofer, tako da sam morala to sada da skinem sa vrata. I sada idemo ponovo ka Srđanu da probam da se parkiram. Kupila sam čaše u Kareu, to ću vam pokazati kada budem stigla kući. Video se nije pomerio sa 47% sat vremena, tako da ja stvarno ne znam u čemu je problem. Mislila sam da ovaj moment nikada neće doći. Sad sam došla kući i spojila sam se na internet od telefona i sad piše sat i 17, tako da pozdrav za SBB i najgori internet ikada, što ja kao imam najbrži i najjači paket, ali ovo sad danas stvarno nije bilo normalno i sad ću da ih zovem, ima da se svađamo opasno. E, dok se ovo uploaduje, a čini mi se da ide jako brzo, da vam pokažem šta sam kupila u Kareu. Dakle, otišla sam da platim stolice nove koje sam naručila jer sam uzela novi sto za trpezari u kuhinju, šta god, pošto ima i to sve u jednom. I 3 nove stolice, 100 mi prave po meri. To ću vam reći sve odakle i šta kako je stigao kako budete videli, a stolice 3 su iz Karea.
No, kako sam ušla, vidjela sam ovo, a ovo mi se strava uklapa, pokazat ću vam tamo na onu policu gdje imam te zelene momente. Kako da to je jedna stvar? Šta je mačak? I druga stvar, dolazi mi Olja sutra, kao što sam već nekad negdje rekla. Moja Olja ne voli da pije vino. Ja nisam toliki fan vina, volim, mogu da pijem belo, volim šampanjac, ali nisam sad kao, radit ću da popijem nešto drugo. I pri tome su mi sve čaše za vino koje sam ja imala popucale. I vidjela sam, sad kad bi ovo mogla da otvorim, to bi bilo strava. I vidim u Kareu neke strava čaše i kupila sam 4 za vodu i 2 za vino. I naručila sam za kampanje, pošto ih nije bilo. Ali uglavnom, čaše izgledaju ovako. Ne znam da li možete da vidite, imaju ovaj kao zlatni rub. Tako da, to su za vino što ja radim za moju Olju. Znači, nemam joj doček, kupila sam šampanjac, kupila sam Bellini, kupila sam nove čaše, nova kuhinja, znači sve za... i ovo su za vodu, ove sam uzela 4, pošto ću ove logično mnogo više da koristim. A ovo, eto, ja inače ne volim da pijem kući, nikad mi to kao nije bio ono kao gušt, kao sedim sama i pijem vino. Apsolutno ne. Čekajte, sad ću da vam pokažem ovu policu ovdje da vidite kako će da čučne strava ova zelena vaza. I tadam! Ovaj ram za sliku svakako moram da popunim. Nego, ono zlatno ogledalo koje sam videla sam možda mislila da stavim na ovaj zid. Iako je prvobitna ideja bila da ceo ovaj zid bude u ogledalu. Htjela sam da vam pokažem, ja se izvinjavam na ovom haosu ovdje, ali ja sinoć stvarno nisam mogla s onim da se bavim i sa videom u isto vrijeme. Zvala sam stakloresca, doći će u ponedjeljak ili utorak da premeri, jer hoću na ove pločice skroz da stavim ogledalo, mislim da će jako lijepo da izgleda. Ja dočekam da stigne i novi frižider, i rerna, i sve. Tako da ovdje ide mašina za sudove i onda će u ovaj ćošak, rekla sam mu da mi napravi još jedan ovaj kao za fioke i produžit ćemo radnu ploču skroz do kraja. Tako da, eto, mali update u ovom kršu i lomu, ali jedva čekamo to, to je ova žena što mi sprema stan da sve povadimo i da sve lijepo presložimo, to znači bukvalno živim za to. Ja sam inače danas kao planirala da izbacim 2 videa, da nadoknadim juče, da se ovaj uploadao bi on bio jutros i onda bi za večeras spremila jučerašnji vlog. Ali od toga nije bilo ništa, tako da evo sad smo na 76%, napredujemo, znači ja dočekam da ovaj video izađe. Naručila sam picu jer Filip, ne znam zašto ne može da naruči sebi hranu, bih uzmano donesi mi picu, tako da, samo da se ovo uploaduje, nadam se da će brzo, idem njemu da odnesem to, krećem do Vanje, pošto ćemo ići njenim kolima, tako da ću moja ostaviti kod nje i pićemo za Novi Sad, to je plan, iskreno neću se ni preslačiti, idem u ovome, ne znam ni šta bih obukla, tako da... Pametno se to završilo. Ljudi, krenuli smo na koncert u Novi Sad. Gospođa Pancin, gospođica, ja se izvinjavam. Još se nisi zeznula. Ne, iskreće, pravo. Reći ću još. Tako da javljamo se kad stigne. I evo stigli smo za Novi Sad, malo ranije, ali imamo press, imamo backstage, tako da imamo šta da radimo do koncerta. Ne počne. Znači vi apsolutno ništa ne možete da vidite. Čekaj, snimam vlog.